se sad ovako malo javim. Nadam se da je osvjetljenje ok. Ja sam pokušala da napravim nekakva pozadina. Imamo ovdje visibabe. Pogledajte ih koliko su slatke. Mnogo su medene, veliko mama mi ih je donela, malo preubrala je. Toliko su preslatke i rekao, hajde da ih stavim ovdje u pozadinu. I uključila sam ove lampice, jedine koje sam zaboravila da sklonim sa novogodišnjim dekoracijom. S tim da one nisu ono tipično novogodišnje, mogu da služi ovako, tako da su mi bile slatke. Ajde, kao nešto malo da imam u pozadini. Obzirom da sam rešila danas da vas snimam ovdje video. Zadihala sam se i umorala dok sam sve postavila i nadam se da je osvjetljenje. Ring light sam spakovala i sklonila ga zato što ga u posljednje vrijeme baš slabo koristim. I međutim, sada je već kasno i već će uskoro i mrak i rekao moram da upalim ring light. Tako da, valjda je ok osvjetljenje. Što sam htjela da vam kažem? Danas je ponedeljak. Danas ne radim, tako da sam rešila da iskoristim priliku prvo ujutru što sam do grada da završim sve obaveze koje sam imala. Mogla sam još i do banki, 300 stvari sam imala da uradim. Sve sam to završila, došla kući, jela i rešila da se malo sredim. Mrzelo me da perem kosu za video, tako da ću je pratiti, mislim, svakog večera strane da perem, ali mrzelo me da, kao i nije me sad toliko mrzelo, to mi je pola sata posla da je operem i osušim, a svakako to trebam večeras. Međutim, kasnije, kada Veljko dođe, ćemo ići do grada, hoću nešto da kupim, vidjet ćete i šta. Pa samim tim ne volim da perem kosu, još uvijek je hladno da je perem, pa da izlazim posle napolje, ako ćemo ići kolima, ali opet, ja sam jako osjetljiva i ne smijem to da radim. Tako da sam ipak rešila samo da sam im tonula, a kada je zaležem i nadam se da je ok. Malo sam se, kažem, našminkala, vidjet ću da vam snimim sada i favorite, što da ne, neke zimske. Odnosno, snimala sam zimske favorite. Ja sam zima 2023. Da, mogli bi da snimim, kao da nazovem, zima 2024. Vidjet ću, uglavnom vidjet ću. Ali ja hoću da vam pokažem par nekih proizvoda koji su me onako baš oduševili. Par preporukice. A sad idem da vam snimim second-hand haul. Tako da, ako niste gledali taj video, pogledajte ga. Link vas čeka dole, taj video će sigurno da izađe prvog vloga. A kažem, danas idemo da nešto lepo sebi kupim. Rešila sam da se počastim, obzirom da se mnogo radilo, snimalo, uloženo je puno rada i truda, to je došlo na naplatu. Sad su tokom vlogmasa, na to mislim kad kažem puno rada, truda i snimanja. Tako da je vrijeme da sebi nečim lepim počastim i odlučila sam da to bude tablet. Evo, rekla sam vam. Tako da ćemo kasnije idemo da vidimo kakve su ponude, šta, kako. Obzirom da ja planiram svakako da mi prvenstveno služi za YouTube, potrebno da ima dobru memoriju, dobru bateriju, jer planiram preko tableta da editujem videe. Ja sam jedno vrijeme to radila preko telefona, pa preko laptopa, pa preko kompjutera, pa sam sad opet počela preko telefona, ali obzirom da telefonom i snimam, onda, jako je komplikovano, znači ja video koji snimim, a traje recimo haul, traje pola sata, ja dok ga namontiram i sve, ajde nek se skrati 5 minuta, neka traje 25, to je već skoro sat vremena materijala u telefonu. Ja ne mogu da obrišem video onaj koji nije namontiran, prije nego što objavim ovaj namontirani video izeditovan, uvek sačekam dan, dva da prođe, pa tek onda brišem. Tako da, eto, startovat ćemo sad vremena materijala. Pritom, nekad imam i snimljena dva, sad ću da imam dva snimljena videa. Imaću haul, imaću favorite i uporedo snimam moj vlog. Tako da ja večito u telefonu imam po 2, 3 i više sati materijala, iako imam veliku memorijsku karticu koju sam kupila telefon, naravno to ne bi podneo. Opet u nekim trenucima, pritom i snimam i još i da editujem preko telefona, nekad stvarno zna strašno da koči. I onda sam razmišljala da li da kupim novi telefon, da me ovaj lepo služi, lepo mi služi i kamera. Tako da sam razmišljala šta je bolje i s druge strane i da uzmem i drugi telefon. I drugi telefon će posle nekog vremena jako brzo zapravo početi da koči jer prosto telefon nije predviđen za to verovatno da podrži baš toliku količinu materijala. Da imam pola sata, sat materijala pa kao ok, ali ja imam veći do 2-3 sata. Ja sam nekako volim da sam sigurna da objavim na YouTube, da vidim da je sve prošlo kako treba i tek onda brišem. Nekad se desi da udare copyright, da bude nekih zabrana, trte mrte, trist nekih gluposti i znaju da izmisle. Tako da, za svaki slučaj, ako se desi da se ispostavi da nešto u videu nije dobro, da ja mogu da ga ponovo namontiram i ponovo da objavim, a da mi se to stvarno
nije da slovo, ja ne pamtim od kad, od kako sam počela da koristim određenu samo muziku, baš da vodim računa što se toga tiče, tako da više mi se takve stvari ne dešavaju, ali prosto iz predostrožnosti volim da objavim, pa tek onda brišam materijale iz telefona. I kažem, to mnogo zauzima mesta. I znam neka telefon da mi koči, tako da želim malo da ga oslobodim i da materijal koji snimim lepo prebacim na tablet, tamo editujem, a kad stignem, kako stignem, a telefon da mi služi isključivo za snimanje. To je neki moj plan. Kažem, editovala sam ja i na laptopu, on je crkao i možda može da se popravi, ali mi se iskreno ne uložio laptop koji je već svakako star. I opet je pitanje koliko bi on izdržao i opet bi trebalo da kupim onda novi. A što se kompjutera tiče, imamo kompjuter, editovala sam jedan dug period i na kompjuteru, međutim, nije mi sad da kažem naporno u smislu isto ja radim, ali sa druge strane, nekako na kompjuteru moram da sedim tamo na onoj stolici, a ja nekad volim da legnem u krevet, da se onako ušuškam, da nekako skuvam kafu i onako skroz se ispružim i editujem na miru. Nekako na kompjuteru, onako buljim onaj ekran, sedim na onoj stolici, krivim se i to me onda tako nervira. Nekako sam ja više tip osobe koja voli da je tako u krevetu i da, ne znam, editujem onda ili na laptopu ili na tabletu, telefonu. U tom smislu ne volim, generalno nisam ljubitelj kompjutera. Tako da sam onda razmišljala da li je bolja opcija tablet, laptop, što ovo ono. I odlučila sam za tablet i nadam se da se neću pokajati. Nekako mi je on zgodan, mali, pritom ima sad i onih gde možete kupiti i dodatno i tastaturu i svašta nešto, ali realno mi ne treba. Tako da vidjet ćemo, nadam se da ću imati sreći da danas kupim i jedva čekam. Baš sam sreći, nadam se da vas nisam udavila sa pričom, a sad odoh da snimam video. Pa vam se javljam za 3, 2, 1 sad. Tabletom! Ostala sam vam dužna da vam snimim trenerku za video. Snimala sam vam second hand haul. Evo, upravo sam objavila taj video. Gledaj ovaj čuperak što imam. Danas je utorak jutro. Upravo sam objavila video, ali nisam pokazala ovu trenerku zato što sam je juče oprala. Evo, sam se usušila i rekao, evo, rekla sam da ću za vlog da vam snimim. Ona je bila i 150, ona je onako kao vunena, s tim da je onako malo providna jer je u nekoj bež boji, ali je jako lijepa i topla. Ja sam iskreno uzela ono najviše da je nosim za po kuću, ali može ono do prodavnice, do grada, nešto onako svaki dan je baš slatka. Evo je današnjeg doručka, 3 jaja, malo sira, krastavčići i to je to. Pa, prijatno. Nadam se da nisam prepekla. Jao, nisam. Jao, bože, ono kad je ovako. I onda da umačem hlebić. Bože. Njam, njam. Prijatno. I ćao, ljudi. Danas je utorak. Ja sam počela da se spremam. Idem na posao. Skuvala sam jednu kafu pa ćemo zajedno da pijemo. Otvorila sam širom prozor. Napolje je toliko lep i topao dan. Tako da prelepo, tu mi je neseser sa šminkom. Ovdje mi je ogledalo toko da ću tu da gledam i da se šminkam. Pa rekao, ajmo zajedno. Stavit ću ovaj puder od Oriflame-a. Odnosno iz Oriflame-a, kako god. The One. Nije loš. Lepši mi je bio onaj Giordani Gold, ali nije ni ovaj loš. Ja sam se već umila i nanela. Još malo nanela sam kremu, tu mi je blender, tako da sad samo da se našminkam. Htjela sam da vam se javim, da vas update-ujem što se tiče tableta. Rekla sam još juče da bih voljela da kupim sebi tablet, da se počastim. I gledali smo juče kakva je ponuda. U principu nije mi toliko bitno koji ću radnji da kupim, jer su oni realno svi isti. A i cene možda variraju za 1000-2000 dinara, znači nije to neka velika razlika. Mada mi ovdje i nema neki preveliki izbor, tako da smo gledali online kakve su ponude i prosto otišli smo do Gigatrona, tamo uglavnom sve i kupujemo i najzgodnije je iskreno i zbog parkinga i svega jer je u Stop Shopu,
tako da nam je gigaton uvek nekako najzgodnija opcija. Gledali smo i po drugim radnjama kakve su ponude online, ali ja prosto što se takvih stvari tiče, jednostavno ne volim da poručujem online, nisam nekako sigurna da li će to meni sve da stigne kako treba. Mi smo nešto gledali i prije nego smo otišli u Gigatron, gledali smo kakve su ponude, šta je to što bi meni najviše odgovaralo, da mi odgovara i cena, a i da je dobar kvalitet, jer mi nije poenta samo da kupim da bih kupila, već da mi to traje prosto i da valja. Tako da smo gledali prvo online i na kraju smo otišli u radnju i tamo se konsultovali sa dečkom koji tamo radi. Tako da smo opet na kraju došli do zaključka da je ipak najbolja ona opcija koju je i Veljko sam gledao online, pošto ja iskreno ne razumem u tu tehniku, kompjutere i to, generalno telefone, laptopove, stvarno sam slaba što se toga tiče. Znam šta mi treba i šta hoću, šta mi je bitno, ali se prosto ne razumem dovoljno. Tako da sam naglavno prepustila Veljku da on mi pomogne. Stavljam sada ovaj kameni pudar. Ovo sam zaboravila da vam pokažem u favoritima. U pitanju Essence. Već, mislim da vi već svi vrlo dobro znate koliko su njihovi. Moram da pijem kafu, hladit će mi se. Otvoren mi je prozor, sad se brzo hladi. Mislim da svi vrlo dobro znate koliko su njihovi pudari dobri. Međutim, ovo je nova verzija i u pitanju je banana pudar. Ono što, mislim, svi ih volimo, em što su dobri, dobro matiraju, em što su povoljni, mislim da je oko tipa 400 dinara, ali ono što svi definitivno mrzimo kod ovih pudera, jeste to što on apsolutno uvek pukne. Znači, ne stigne ni pola, potrošim, on pukne. Muka živa. Međutim, ova nova verzija, a u pitanju je banana puder, pritom nijansa je baš svetla, broj je 20, odličan je za svetliji ten, znači ako ste bili kao ja, nije onako žut, vidite da ne puca. Ja u šoku. A i što je pakovanje izdržalo, pakovanje pukne, pa to mi nije toliki problem. Problem je kad mi pukne proizvod. Vi vidite da sam ja dotakla pan, da sam utrošila više od pola, on je i dalje u životu. Znači, fenomenalno. Tako da, sve preporuke, ja to zaboravila sam da ga ubacim u favorite. Zaista je odličan, popravili su se očigledno po tom pitanju da više tako lako ne puca. Mislim, jasno mi je kad mi ispadne iz ruke, padne mi na pod. Jasno mi je da se tada slomi, ali dešavalo se da pukne i da se slomi i samo od sebe, tako da baš su se popravile. E sad da se vratimo na temu tableta. Dakle, išli smo da vidimo koja je ponuda, ali prosto ja sam prepustila Veljku to da on odabere i da presudi šta je bolje, jer kažem, ja se ne razumem. E sad, što se cena tiče, imate cene od, ne znam, 5000 do 105, ali bukvalno. S tim da ja naravno ni u ludilu ne bih dala 100.000, odnosno oko 1.000 eura, imati preko 100.000 eura da dam za tablet, apsolutno mi je to absurdno, za taj novac mogu da kupim kompjuter ili laptop, što ja ne bih, kažem, imamo kompjuter, laptop imamo koji ne radi, niti mi pada na pamet da ga popravljamo, nekako mi je tablet zgodniji, manji je, mogu da legnem u krevet i da radim s njim, mislim, možete realno i sa laptopom, ali nekako je meni tablet zgodniji i prosto imam želju prosto da imam tablet, eto. Prosto i jednostavno želim tablet. Tako da ni u ludilu ne bih dala 1000 evra za tablet. Prosto mislim da ne vredi tog novca i da jednostavno plaćate brand. Sigurno da je naravno da su, što je skuplje, da ima neke bolje specifikacije i tamo vamo. Ali kao generalno, mnogo mi je 1000 evra za tablet i ne bih dala. Tako da sam gledala neku onako srednju cenu. Ne bih uzela ni taj od 5, 6, 10 hiljada. Zato što Radeon, možete vi njega da koristite, ali prosto za to što meni treba nije dovoljno dobar. U principu, taj neki povoljniji tablet ima i lošije specifikacije. U principu, može da vam služi da gledate YouTube, da slušate muziku i te neke osnovne stvari. Ali ako vam treba za nešto više, kao što će meni da služi za editovanje videa, prosto treba mi da prebacim materijal, potrebno je naravno da bude brz, da mi ne koči, da mi ne kvari kvalitet videa, da ima dobru rezoluciju i sve to, je prosto to sve u paketu. Kad pogledate, naravno da ne možete da nađete za 5-10 hiljada tablet, niti sam ja, kažem, to tražila, ali opet kažem, ne bih dala 1000 evra. Tako da smo se na kraju odlučili za Samsungov S9 Plus. Razmišljali smo se između 9 i 9 Plus i odlučili smo se za 9 Plus zato što ima bolju rezoluciju.
zato što ima više memorije, s tim da ja svakako mogu da ubacim unutra memorijsku karticu, ali u principu i dosta je brži. Znači, manje su šanse da će da koči pored toliko materijala i prosto opteretiću ga, neće služiti samo za YouTube. Tako da, ja ne znam da li ja uopšte lepo stavljam ovo, zato što mi mnogo pada senka, ne znam da nisam flekava. Tako da, u principu, vagali smo se između ta dva, pritom razlika u cijeni je 10.000, znači nije razlika 1.000 u dve, već je 10.000. Ovaj prvi je 27, a ovaj drugi je 37 i na kraju sam se odlučila za taj od 37, već ako kupujem, da kupim prosto da valja i da mi traje, a ne da za godinu, dve dana prosto crkne ili prosto vidim da nije to to, da nisam zadovoljna ili da mi kvari, ne daj Bože, kvalitet videa, da ne znam ti nija šta sve. U principu odlučila sam se za taj bolji. Imaju i verziju koja je 3-4 hiljade skuplja i razlika između tog i ovog za koji smo se, kažem, odlučili je ta što u taj skuplji može da se ubaci SIM kartica, što je meni apsolutno nepotrebno. Meni je bitno da ima za memorijsku, za SD karticu, da mogu da nadogradim memoriju, a što se SIM kartice tiče, to mi je apsolutno nepotrebno, jer ne planiram da pričam preko tableta, već isključivo da radim na njemu, da mi u te svrhe služi. Kartica od telefona mi u telefonu i to je prosto to. Tako da, trenutno ga u radnji nemaju. U radnji su u ponudi imali neki, ja mislim da je Samsung, ali od tipa 10-15 hiljada, neki onako, da kažem, slabiji za te neke kućne varijante, gledate YouTube, da slušate muziku i tako, za te neke stvari. I okej, možda da igrate neku igricu ili tako to. Ali kažem da nešto više ne. I imali su, joj, koja je beš ono marka, on je bio oko 30, ali je dosta slabiji u odnosu na ovi Samsungov, tako da nisam htjela njega, iako sam se razmišljala kao da uzem njega i hoću što pre, ali ipak kad bolje razmislim, bolje da sačekam i koji dan i da kupim, ju nisam stavila senku, bolje da kupim nešto što valja. Tako da čekamo sada da stigne, trebalo bi za par dana. Mislim, dečko nam je rekao kao da nam ne obećava da će da stigne ove nedelje, danas je, kažem, utorak, kao ali sledeće sigurno stiže. Tako da jedva čekam. Mogla sam ja da ga poručim i online, verujem da bi stigao kroz par dana. Duže ću da čekam ovako, ali kažem, ja jednostavno, mislim, iste cene, isto sve, ali nekako ja ne volim to online, tu kupovinu, što se takvih uređaja tiče, sve to što može da mi se slomi, da se ošteti u putu, ja za to nisam i ne kupujem. Uvek kad god smo nešto kupovali, i ne znam, i TV i sve što smo kupovali, uvek smo čekali da stigne kod njih i to je to. Tako da, eto, to sam samo htjela da vam kažem i nadam se da ću ovaj vlog da editujem na tabletu. Ali o tom potom vidjet ćemo sve, ja moram da se približim jer vidim, ako nastavim ovako, nacrtaću krem bananicu. Dobro, moram da se približim ogledalu. E, šminka je gotova. Skinut ću i ove šnalice. Sinoć sam prala kosu, jutro si je peglala. Gledam se tamo opet na ogledalo. Baš mi je porasla kosa. Baš. Tako da, eto. E, htjela sam vam pokažem klompice što sam lepe juče kupila. Ne znam da li će se na kameri vidjeti boja. Ali su preslatke. Uzela sam Leon klompice, već sam imala njihove i dobre su mi bile. Sad sam uzela ovaj drugi model, jako je lepo ova boja, iako sam je htjela da uzmem crne. Ali nisu bile u mom broju, a bele ne bih ih se ultra brzo prljaju. Tako da sam uzela ove, bile su te tri boje, bele, crne i ove rozikaste. Odnosno, one su kao srebrne, ali prisijavaju kao na roze, ljubičasto, kao metalik, mnogo su lepe. Ne znam da li se vidi na kameri, vidit ću da vam stavim tu sliku i baš i na njihovom sajtu. Htjela sam poručiti sa sajta, preko neću zbog veličina, ali na kraju sam ipak uzela u mom broju 39. Ipak, možda mi kao sad treba deluje kao da su mi za pola broja manje, ali oni će svakako da se opuste, budući da su koža. I znam tako mi je bilo i sa prethodnim klompama, isto su mi kao ono bile knapi, razmišljala sam zalik da sam veću veličinu i dobro je što nisam, jer su se posle raširile, pa su mi posle dve godine bile kao da su mi pola broja veće. Tako da, ali one su već ono u raspadu i bilo je vreme da uzmem nove, tako da, baš su slatke, imaju i pozadi ovo da
ne klizaju, jako su udobne. I eto, mislim da sam ih platila 2400, čini mi se. Tako da, eto, i uzah je baš model, obzirom da ja imam usko stopalo. Stvarno su baš dobre. To je to, idem sada na posao. Skoro mi jutro, lepše nije počelo. Pa dobro jutro! Sreća u nesreći je ta što sam u Veljkovoj majici, a ne u svojoj. I posle me pita, zašto stalno nosiš moje majice? Eto zato, neću po kući da nosim svoje majice i svoje da prije. Šalim se. Opraću se, nadam se. Ustala sam, eto vidite kako mi je jutro sjajno počelo. Idem sada da spremim nešto za doručak, da popijem još malo ove kafe što mi je ostalo, jer sam pola prosula. Da dam Lari da jede, evo gleda me. Da spremim sebi nešto za doručak i hoću da istumbam kuhinju. Pre neki dan sam razbila 3 činice, zato što sam ih stavila dole kod tanjira, a tanjire previše. I sve mi se nešto napravio džumbus u ovoj kuhinji, u tim komodicama. Više ne znam gde mi što stoji. Znači, sve hoću da izvadim da prebrišem. To sam svakako planirala, ali hoću da napravim i novi raspored. Tako da ću tanjire da prebacim tamo gde su mi šerpe. Šerpe da prebacim u deo gde su mi tanjiri. I vidjet ću da li ću još nešto da istumbam, ali imam posle samo da je vidite kako je legla. Žaba, moja žaba. Ko je ova žaba, žaba, žaba? Ko je ova žaba, žaba, žaba? Tako da, eto, to je to. Objavila sam second hand haul. Nadam se da ste gledali. Znam da mi je to jedna od omiljenih tema. Tako da se iskreno nadam da ste gledali taj video. Ako niste, gledajte. A umeđu vremenu, dok objavim ovaj vlog, izaći će i video o favoritima. Jutro sam malo počela da editujem, ali nastavit ću možda sutra, preko sutra već. Vidjet ću, sad baš nemam nešto živaca da slušam. Nekad ako nemam koncentraciju, krenem da slušam sopstveni video i samo u jednom momentu shvatim da uopšte ni ne slušam šta pričam, da nemam pojma šta sam rekla ni o čemu sam pričala, nego kao samo ono gledam slike i ide moj glas u pozadini, ako ništa ne kontam, ništa pričam ni o čemu pričam, ništa. Tako da sam rekao kraj, neću ni da nastavim da editujem, jer znam da ću posle toga morati ponovo da preslušam video i ponovo da ga izeditujem, jer ko zna šta, mislim, koji da ga ne editujem, nego kao bez veze slušam samo, tako da ću to da ostavim za sutra, preko sutra kad budem malo imala više koncentracije, sad nemam uopšte i to je to, idem da se preslačim.